E, moram ti kažem da se čovjek o kome pričamo, ko nas interese, zove Andrej Barna. I ja sam ih pitao, i ti isto, pitali smo čovjeka, otkud da mi tako dobro plivamo? Kako da smo mi toliko dobri u tome? Kako da to nešto ide tako kako valja i da nas to tako interesuje, a ne fudbal? I onda smo došli do toga da u stvari, znaš šta, kad postoji ljubav, postoji želja, postoji nada, postoji i način. Onda su prepreke samo neke usputne stanice. I nama kažu prvi dan neće da se uključe, drugi dan ne mogu da se uključe, treći dan nemaju vremena, a onda mi kažemo, mi ćemo da insistiramo pa dok se šampioni ne uključe. Andrej, dobro jutro, dobar dan, kako si? Hvala ti puno što si našao vremena za nas. I naravno sve čestitke. Jako smo ponosni i srećni što si danas sa nama. E, čekaj prvo da te pitam. Sad, posle ćemo, prvo ćemo plivati. Ali si gledao si već futbol, to da te pitam? Gledao sam, da ostao sam pogledao. Kako si zadovoljan, šta si video, šta si rekao? Ti si šampion. I verovato iz jednog drugog ugla gledaš i stremljenja, i mogućnosti, i energije kada se tiče to, moramo da pobedimo. Pa da, mislim, dobra utakmica je bila, stvarno super smo igrali, šteta što je ostao takav rezultat, ali svaka čast momci na dobrom trudu i lepo je vidjeti nas učestvovati na Evropskom prvenstvu, to jest Eurokupu. E, hvala ti puno. Ja sam upravo tog stanovišta, tako kako si rekao, tako i ja mislim i tako ću nekako danas pričati kroz ovu emisiju. Ali ajde da mi razjasniš ovo. Ti si negde sa severa Vojvodine, je li tako? I ja sam pitao Nebojšu, koji vas je onoliko, kaže, ako je trebalo se čuje ispod vode, mi smo ga čuli sa druge strane Dorčala, koliko je vikao da vas obodri, da budete i bolji, i jači, i snažniji, koliko se radovao sa vama. Otkud i kako? Kako se desio da ti kažeš, baš na tom Panonskom moru, tamo, da ti kažeš, ja ću da se bavim plivanjem i ja ću da budem jedan od najboljih plivača na svetu i u Evropi, evo danas. Ali kako je to krenulo? Pa da, to je skroz slučajno krenuo, kao i svaki normalan dečak. Ja sam tada s mojim fudbalom i košarkom, to su nekako bila dva najatraktivnija sporta, volao sam loptu kao mali i pokušao sam se u fudbalu, košarci, tenisu, gimnastici, raznim sportima, nekako ništa nije mi toliko legao koliko je plivanje. A na plivanje sam sasvim slučajno krenuo, jedno leto još, mislim da sam imao 9-10 godina, prijatelji su mi krenuli tada, rekao, ajde ja da probam. Počeo, svidjelo mi se biti malo u vodi. Mislim da nisam u početku davao neke znake da će biti uspješno, dođem da sam imao očajnu tehniku, bojao sam se da spustim glavu u vodu, plivao kao neka trpolista, ali jednostavno sam imao super društvo i lepo mi je bilo biti u vodi, pa sam odlučio da ostane malo duže u bazenu. Samim tim, posle 2-3 godine plivanja su počeli da padaju prvi neki rekordi, da stižu ti neki rezultati u mlađim pionirima, kadetima, i jednostavno svaki godine se nešto događalo da me je omogućilo da ostanem u tom sportu, evo sad do ovog prvog senjorskog zlata. Divno. I sad kad vraćaš film, jel možeš već da napraviš neku analizu zašto si tu gde si, a jako si visoko? Jel to ljubav plus upornost? Samo ti kažem, ona kaže jako si visoko, što se nas tiče, kod nas si na prvom mestu danas. I apsolutno. I ovih dana. Ti si nam najbolji. Ponosni smo iz mnogo razloga i zbog ove tvoje privatne priče i zbog toga što si mlad i drugačiji i što to je sport u koji se ne ulaže, što si pokrenuo svojim dolaskom na scenu, mnoga važna pitanja, ali me samo zanima, kao majku me zanima, je li to ljubav na prvom mestu ili ljubav i upornost, ili je li su tvoji roditelji tebe terali da ne odustaješ, da treniraš uporno, ili je samo tvoja ljubav bila dovoljna? Pa bilo je svačega, bilo je svaki trenutak. U početku je sigurno bila to velika ljubav prema sportu, ali onda kao i svaki sport, kada se počne na to malo više profesionalni nivou, postaje obaveza, postaje način života i sad postaje sve više i više nekako opterećenje. Sad uvek treba se vratiti na to zašto smo počeli, uvek treba pronaći ponovo tu ljubav, jer jako je teško plivati ako nisi motivisan, ako ne voliš to, jer ustajati u 5:36 ujutru, ulaziti u vodu, teretana, drugi trening, mislim, naporan je život svakog sportiste, jednostavno mora se naći način kako da se ostanemo motivisani i kako to da guramo svaki dan. Jeste da ljubav, što sam stariji, to je malo i manje ljubav, ali bitno da se, samo da se ostane u tom ritmu, u tom, kako se zove, trenažnom procesu, jer plivanje je dosta monoton sport kada dolazi do trenažnog procesa, ali takmičenje su jako zanimljivo i to je nešto što mi još uvek baš čini sportom uzbudljivim. Te sve trke, to su jako kratke trke, svašta može da se desi, adrenalin je stvarno ono, na najvišnjem nivou, tako da te trke su nešto što me održava u ovom sportu.
Sjajno. Da. Inače si rekorder ove naše zemlje u plivanju, oborio si Čavićev rekord. Evo sad ja, koji to sporadično pratim, mislim i hvala ti puno, znaš šta, da nisi ti svojim medaljama i svojim nastupima skrenuo pažnju na ovo prvenstvo u plivanju, možda ga ne bi mi nekako ni propratili ovoliko, ni, i možda ne bi ni svi oni dječaci koji su tebe videli i koji su videli ove zlatne i srebrne i bronzanu medalju i rekli, gle pa ovde u fudbalu, iako sam stanovišta kao to, i to sam ti rekao, neću da kritikujem, ko će kažem, dobro ste igrali, da ste mogli bolje, bilo bi bolje, ali kao evo ovaj dečak, čak nema ni toliko podrške, nema ni toliko ga nismo gledali, ni toliko ga nismo pratili, a do nam je i zlatnu i bronzanu medalju. Ko zna koliko dečaka će krenuti sad tvojim putem? Jel misliš da u stvari treba više podrške tom sportu, jer ste stvarno i zlatni, i bronzani, i srebrni, i svakakvi ste, i stvarno ste bili dobri? Da, definitivno. Plivanje je sport u usponu i... Nažalost, samo se plivanje se gleda u tim olimpijskim godinama, tada je najviše propraćeno ovako između i nije toliko, čak i ova evropska svjetska prvenstva se ne prate toliko koji olimpijski igre, ali ide sve na boljim, primećujem kroz godine, još kad sam bio mali nije to bila takva propraćenost, a i vjerovatno je malo to u Srbiji stalo s obzirom da kad se Milorad Čavić penzionisao i neko vrijeme Nađe Higl, izgubili smo te neke medalje sa svjetskih evropskih prvenstva, onda nam je došao Velimir Stjepanović i nekako smo uvek imali, osvojimo nešto, pa on ima par godina, malo više godina da se ništa ne osvoji. I onda razumem zašto ljudi ne prate. Nema razloga da pratim ako ne donosimo medalje. Ali sad mi je drago da smo uspeli donesemo i zlato i ovu bronzu i to pred domaćom publikom u Beogradu. I nadam se da će to stvarno da postakne mlađe generacije da se opokušaju u ovom sportu. Ja sam gledao tu štafetu 4x4 i svaka ti čast. Mislim, svaka vam čast ima pojedinačno. Čak i on dečak od 17 godina. Koliko ima? 17 godina jedan od vas ima. A mislim da i usnim. Da, ali jeste verovali da može baš taj rezultat da se desi, jer je to toliko bilo neizvesno iz etape u etapu. Kaže Nebojša Radović koji je bio učestvovao, ta promjena vas, kraj bazena, skok u bazen, to je 0,2 sekunde i tako dalje, i stvarno ste bili specijalni. Koliko ste imali vremena da se pripremite i koliko ste verovali u sebe? Definitivno, te štafete su najuzbudljiviji trenutak, zato što to je kada plivanje prestaje da bude individualan sport i počinje kao više neki timski sport. Tu se ne boriš više samo za sebe, tu se boriš za sve ove momke koji su iza tebe. I mnogo više znači, ne znam, ja sam uvijek svoje vremena najbrža plivao u tim štafetama, jednostavno to me mnogo više podigne nego individualna trka i mnogo sam motivisaniji. A što se tiče ove štafete, mi smo dolazili u ovo prvenstvo da pokušamo možda da se izborimo top 5, ne znam, ja mislim da smo prethodno u Evropi bili 7. na prethodnom evropskom, imali smo 8 mesta sa svetskog i onda je bilo, malo smo planirali, znali smo da će ovo evropsko biti malo više specifično i ulazići evropsko smo gledali nekako prijavnu listu i rekao možda i može da bude medalja, vidjet ćemo kako će šta biti. Mi imamo tu i petog člana štafete koji je s nama bio svo ovo vreme Uroš Nikolić, on nažalost nije mogo da pliva u ove štafeti pa smo morali da promenimo u posljednje trenutku da ubacimo Justina kojeg nismo nikad s njim plivali, tako da ne znamo na šta je on sposoban. Znamo da je postigao neke izvanredne rezultate individualno, nismo znali kako može da prinesu štafeti, ipak je mlad, ovo mu je prvo evropsko senjorsko i sasvim se super pokazao, ujedno Velje u prvoj izmeni oborio svoj lični rekord i otplivao olimpijsku normu, Acin je otplivao fenomenalno, nekako su mi dali su mi u savršenom trenutku da mogu ja da se izborim za medalju, što je na kraju ispalo i zlato, stvarno imao sam trku svog života, tih 46 sekundi, ta izmena je za mene bila nevjerovatna, ali čim sam uskočio vodu, znao sam da ne smijem da izgubim pred svim mojim ljudima koji su došli nas podržavaju i pred ovim momcima što su tamo stojali i vrištali iza bloka. Da, da, dobro, nemoj da budeš skroman. Znaš šta, ta posljednja izmena nas je dovela ponovo i na prvo mesto, odnosno na druge štafete i prepljivo si ti, boga mi, izboksovo si, izbacio iz konkurencije mnoge druge koji su bili pre tebe, pre nego što si skočio vodu. Tako da, hvala ti puno i svaka ti čast u ime svih nas. A koliko ti to sad daje krila za olimpijske igre? Koliko sad ideš sigurniji? Kako se sad osjećaš? Šta nam spremaš? Mnogo mi je ovo podiglo svoje samopouzdanje. Ulazeći ovo evropsko sam malo... menjao sam dosta trenažni proces ove godine. Vratio sam se da radim sa svojim bivšim trenerom koji je napustio univerzitet na kojem sam ja prethodno bio, pa sam ja otišao onda 2-3 mjeseca na pripreme tamo kod njega, uskroz novi grad, novu okolinu i nisam znao kako će ovo sve da uspe, pogotovo što je ovo bilo jako specifično evropsko, jer su ga ugurali mjesec dana pre olimpijade i onda je bilo kako trenirati formu da budemo super spremni za oba. I onda ulazići u evropsko nisam imao baš neke najbolje osjećaje u vodi, malo sam još to se umorno jer je trenažni proces bio dosta naporan da bi mogli da se odmarimo što bolje za Pariz nakon ovog prvenstva.
ali jednostavno kad sam stao na onaj blok, kad sam vidio sva poznata lica u publici, prvo individualno, onda u štafeti, kad sam vidio da svi plivaju brzo, znao sam da, mislim, nisam ni razmišljao da je teško, da se ne osjeća dobro, nego jednostavno sam ušao, radio sam to za šta sam se ispremao i stvarno ispalo, nije moglo bolje da ispadne i dalo mi je jako, jako veliko samopouzdanje za ove olimpijske igre za mjesec dana. Ja ću prvo. Prvo, samo reci, mi smo stariji mnogo od tebe. Podsjeti me, 98. godište, koliko to godina sad ti imaš? Obzirom da ruši... 26. Koliko? 26. Obzirom da rušiš svoje sobstvene rekorde, za bronzu si oborio svoj rekord. I nekako ti si taj koji sada vuče konce u ovom plivanju. Ali da te pitam nešto, ima ta jedna priča koja se tako po novinama se stalno... Eto, taj mladić je oborio svoj lični rekord, donao mi je zlato u štafeti, a izborio se sa svojom bolešću koja mu se desila, eto, neposredno ili u godinama koje sada su bile pre 2-3 godine. Hoćeš nam kažu o čemu se radi i šta ti se desilo i kako da uopšte posle takve stvari ti ostaneš u vrhunskoj formi da budeš tako fokusiran i da budeš toliko vanserijski i u životu i u sportu koji se baviš. Da, 2019. godine sam malo dobio lošije vesti, bio sam tu na pregledu koje svi reprezentativci moraju da odre 2 puta godišnje na košutnjaku i na svu sreću na ultrazvuku sam i otkrio da imam kao neku malu promenu na bubregu i onda smo predložili da to ide dalje da se ispita. Sad ja sam imao svetsko prvenstvo te godine, mislim mjesec dana nakon tog pregleda, pa smo to onda malo, nismo mislili da je ozbiljno, pa smo malo to gurnili sa strane, otišao sam na to svetsko, završio sve i po završetku sam otputao u Ameriku i tu smo išli na neka ispitivanja, malo smo neke konsultacije i otkrili smo da imam kao neki tumor na bubregu i rekli su nije ništa strašno, nije mi život ugrožen, ali bilo bi bolje da se što pre ostane. I tu sam imao super podršku od univerziteta, uspeli su da mi srede da se izvrše operacija na neki najmoderniji način, da se koristi ta neka robotska asistencija i tu sam... Mi oporavak je bio samo mjesec dana, imao sam jako male rezove, omogućilo mi je da se što pre vratim u vodu normalnim životom. Nisam imao nikakvih poteškoća, sve je prošlo super i nekako tokom cijelog tog procesa sam samo razmišljao kad će da se vratim, kad će da se oporim, zato što prije to je bilo 2019. a 20. smo mislili da se održati olimpijske igre. I onda sam samo razmišljao o tome kako da se što bolje spremim, kako da ispunim normu, jednostavno nisam puno razmišljao o tome šta se događalo u tom trenutku, nego jednostavno sam mislio s tim nekim pozitivnim stvarima i to mi je pomoglo da se što brže oporavim od toga, da se onda što bolje pripremim za tu predstojeću sezonu. Čekaj, ti si iz sportske porodice, jel tako? Imalo je dakle da ti dođe taj šampionski duh? Jeste, da. Otac mi se bavio sportom, majka i brat mi je jako uspešan košarkaš, na kog sam puno ponosan i jednostavno, gledajući kako je njemu prošla ova sezona, gdje je bio proglašen za MVP ABA 2 lige i to mi je nekako još dao dodatan vetar u lice. Čekaj, lepo nam ispričaj, stani. Nemoj da misliš da mi sve znamo. I to ja kažem i Jeleni. Nemoj da misliš da gledalci znaju. Ko je brat, zašto je proglašen, gdje je u okviru kakve lige, sve nam lepo ispričaj. Filip se zove, to znam, sve mi jasno. Ali da ispričamo gledalcima. Da, Filip, moj mlađi brat, uvijek je to nekako kažem mlađi, pošto je za 2 glave više od mene. On je košarkaš Spartaka i sa njime uspod osvoji ABA 2 ligu i bio je proglašen MVP te ABA 2 lige i on je stvarno imao dosta težak period u toj košarka, to je timski sport, nije individualno plivanje, mnogo lakše da se probije to, opet neko brzo vreme i to je to, nema tu šta u košarci, puno zavisi od tima, puno zavisi kako ćete vi postaviti, da li će se igrati akcija na vas, tako da on je stvarno imao, mora da se probija ceo svoj život, nije imao neku veliku podršku tako sa od tih nekih spoljašnjih faktora i sam se stvarno izborio za sve i jako je lepo gledati kako napreduje karijera i sad se nadam da će sledeću sezonu još bolje da igra i uspio sam ja stalno kad sam tu u Subotici uvek odim da gledam utakmice, ja sam inače jako veliki fan košarke, mislim košarku bi stavio skroz gore na nivo sa plivanjem, volim da gledam. Koliko si ti dobar brat? Samo ti kažem, koliko si ti dobar brat? Kažeš, toliko je teško u košarci, a mi imamo ideju, toliko je teško u plivanju. Nekako imamo ideju, košarkaški teren tu, ovde, svuda, svi igraju košarku, naravno teže se probiti, ali doći na to mesto gde si ti u plivanju, i svaka ti čast za mako. Baš to hoću da pitam. Kad je teško, bilo da su ovi životni lomovi, bilo da je odlazak na trening u 5 ujutru, trenutak pred skok u bazen, šta kažeš ti sebi kad je teško? Pa nekako,
na takmičenju pokušam da razmišljam da mi je teško. Na takmičenju pokušam sto pozitivnije da razmišljam, na trenzima mi bude jako često da mi je teško, da mi se ne biva, da sam umoran, upala mišića, nekako ne idu trenizi, poveže se nekada da su loši trenzi, ali jednostavno imam taj svoj cilj i nekako se držam tog svog cilja. Stalno razmišljam o tome. Znam da je i prethodno bilo teško i da je na kraju ispalo dobro, tako da uvek nekako pokušam da se vodim se nekim pozitivnim mislima i da ne razmišljam previše, nego jednostavno dam stvarno svoj maksimum, da pametno treniram, da se pametno spremam za svako takmičenje, da znam da će biti loše, da će biti dobri trenutaka i kako najbitnije kako se snositi u tim. Jednostavno doći na takmičenje, imat ćete više trka. Sada ako je prva trka malo loša, ne smije se sada tu da se previše razmišlja o tome, nego jednostavno se ide dalje, razmišlja se dalje. Eto, ja na ovom Evropskom, na primjer, i ta kvalifikacijna polufinalna trka mi nisu baš bile najidealnije i malo sam počeo da sumnjam sebi pred finale da li ja stvarno mogu to da uradim, ali sam onda imao svog sportskog psihologa sa kojim radim i jednostavno sam popričao, mi je pomogao malo bolje da se spremim za to finale, da izbacim te sve negativne misle i stvarno je sve ostalo uspjelo kako treba. Tako. Ja, puno ti hvala na toj iskrenosti i na toj čistoti. Stvarno, ne samo što si uzor i ideal kao sportista, nego te neke ljudske vrednosti i ta jednostavnost. Što volim kad ga ljudi ne komplikuju. Znaš šta, mogu ti nešto kažem? Ti nas ne znaš, a ja ću ti... Jel možeš njoj da pozajmiš svog psihijatra? Mislim, a ne, pa to je sportski psiholog. Ma nema veze. A meni treba multidisciplinarni. Da se mi okoristimo poznanstvo. E, slušaj, kako ti izgovaraš ime svog mesta? U Americi? Ne, ovdje kaže, on je iz... Hodmeze vaša helji. Kako se zove mesto? A ne, moje mesto, ja sam iz Subotica, ali sam se često takmičio u Hodmeze vaša helju, to je odmah... Čekaj, ajme još jednom, molim te još jednom, mi smo voditelji, Hodmeze, trebalo bi mi bolje od tebe da prelomimo jezik i to, da to brže ispričamo. Ja sam uspio. Verujem, što Hodmeze prije? Vaša helji. Hodmeze vaša helji. Je li tako? A ne znam, nije iskreno, ne znam, nije da ga u potpuno si pravi da žovaram. Šta? Ovaj, Odmezo Vasar Heli, nešto tako. Da, dobro. I reci mi, samo te pitam, u Subotici kad se pojavite cijela vaša porodica i ovako kad izađete na ulicu, je li imate utisak da ljudi kažu, vidi, ovo su šampioni, ovo je jedna divna porodica, ovo je porodica koja pretpostavljam, evo iz ovog razgovora kako si pričao o svom bratu, porodica koja se voli, koja se poštuje i jeste uzori u svom kraju? Pa sad ne znam, nije to nešto me sad puno obraćam pažnje dok šetam, ali verujem, mislim, puno nas gledam da i novine i mediji nas proprate tu u Subotici, stvarno ljudi nam nekad priđe i čestite, jako je lijepo osjeća Subotici, ipak malo manje okolina i generalno dosta nas ovdje već poznaje, tako da mnogo je lijepo, mnogo volim Suboticu, mnogo volim ljude ovdje i baš mi je drago da smo i brat i ja potekli odavde i da možemo da predstavimo ovaj grad u najboljem mogućem načinu. E sad da te pitam, mi ti se zahvaljujemo što si nam se javio, a da li se tebi neko javio, pošto sam čitao negde kada si rekao, gledaj, ovo sam sve nešto postigao, a možda neću imati uslove da nastavim da se bavim ovim sportom na ovaj način, jer to zahteva i neke druge stvari, finansijsku podršku. Jesi to rešio? Jel to neko rešio? Jesu, da. 2021. godine, zato što pre toga sam imao neke previše ozbiljne rezultate, tu sam se nekako uvek dogura do nekog velikog prvenstva, prvo do svjetskog, evropskog, olimpijskih igara i nisam imao neki prevelik rezultat. I onda sam tu kad sam ostvario 9. mjesto, sam dao tu izjavu, da, i posle toga sam stvarno dobio jako veliku podršku od Ministarstva sporta, od Plivačkog saveza, Olimpijskog komiteta, oni su mi omogućili stvarno da ostanem u ovom sportu, jer plivanje nije toliko profitabilni sport kao recimo košarka, fudbal, tenis i neki drugi sportovi, ali uz adekvatnu podršku može se izdržati u ovom sportu. Ma bravo. Dobro. Znači, samo nastavi da gledaš u tu tačku u budućnosti i mi nemamo šta da se brinemo, onda jedva čekamo olimpijske igre, da te gledamo i da navijamo. Kakav je plan za olimpijadu? Nastupit ćeš u kojoj kategoriji i šta očekaš od sebe? Da, znači, plan je takav, nastupam na 100 metara slobodnim stilom i 4x100 metara štafeta. Nema sad neke precizne ciljeve zacrtane, volio bi da se domognem finala u štafeti na 100 metara slobodnim stilom, a da se domognem polufinala na 50 metara kraul. Sad vidjet ćemo kako će to sve ispratiti, ta 100 metara kraul će stvarno biti uzbudljiva trka, svi način će plivati tamo, isto i to štafeti, 9. sam bio prethodno Tokiju, sad ako bi mogo da pustim taj rezultat i da se domognem tog finala i onda da se gađa na što veći plasman, to bi bilo idealno. Gledaj, zasigurno imaš veliki broj navijača u Srbiji ovog trenutka. Absolutno. Dva imaš 100%. Vatrena. Vatrena navijača. Želimo ti uspeh.
želimo ti još neku medalju, da poružiš neki svoj rekord, jer si već samo time se baviš ovih dana, i nekako da budeš na ponos nas i tvojih roditelja, tvog brata, da budete živi i zdravi, i to je to. I baš tako, da ne menjaš ništa. E, hvala vam puno. Hvala ti puno. Vidimo se opet. Nadam se i uživo. Nadam se, da. Ćao, hvala. Pozdravi Suboticu. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.